Ljubica Alex puca od ljubomore. Saznala je da svi navijaju za Sandrinu i Dekijevu ljubav. Obezbeđenje je unelo poklon za Sandru Rešić i Dejana Dragojevića. Poznato je da njih dvoje imaju ogromnu podršku koja navija za njihovu ljubav, a poklonima su im dokazali koliko žele da ih vide zajedno, u paru. Sandra je unela poklone i pokazala Dejanu, a njih dvoje pored mnogo slatkiša su dobili i patike, što ih je posebno oduševilo. Za to vreme Aleksandra Nikolić je gledala njene i Dejanove poklone i nije joj bilo svejedno kada je videla šta su Sandra i Dejan dobili. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.